Ćao društvo, ako još niste, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obaveštenja kad god izbacim novi video. Ok ljudi moji, danas igram Brookhaven ili Haven, kako god ga vi zovete. Ovu igricu sam igrao 2 puta, ovo je 3. put. Kao što znate ili možda ne znate, Brookhaven je bukvalno broj 2 od najboljih igrica u Robloxu pored Adopt.me-a. Znači oni su jedno 2-3 puta prestigli Adopt.me što se tiče igrača. Znači jednom je Brookhaven imao 500.000 igrača, a Adopt.me 400.000. Tako da ljudi moji, Brookhaven bukvalno može da se nazove da je konkurencija Adopt.me-u. Čak i ako pogledajte, još uvijek imam božićni outfit. Znači ja ovu igricu nisam igrao od Božića, od nove godine. Tako da o tome vam pričam, ja ovo i ne igram. Tako da danas ću da vidim, mislim, ja ne mrzim igricu, ali prosto ne razumijem zašto je baš toliko popularna. Niti ima neke mini igrice, niti imaju neke baš kao fascinantne update-ove, ali ljudi igraju. Danas ću da pokušam da shvatim zašto je Brookhaven tako popularan. Eto. Paj! Jao, šta je radi ova? Čekajte, stanite, stanite, devojke, stanite. Vidite, ova nešto radi ovaj drugoj. Juuu! Hoće da pljačkaju banku! Čekajte, idemo da li će da pljačkaju banku. Nećete... Jao, vidi ova što hoće da pljačka banku. Ej, prokleštio, nema pljačkanja banke, bre, zaradi. Radi pošteno pa ćeš da zaradiš. Pazi, tinje, open account. Jao, vidite, mogu da imam kreditnu karticu. Ok, da li ćemo da imamo rozu kreditnu karticu ili plavu, pa plavu, plavu. Joj, vidite, imam kreditnu karticu, oh my god, sam mogu da kupujem robuxe, oh my god. Pitan se koliko imam na računu, da li imam preko milion ili nemam preko milion. Nikad neću saznati. Dobro, znači kao što vidite, imam kreditnu karticu, što mogu da radim sa ovim? F, šta je ovo F? Ok, nemam pojma, uglavnom, nebitno, znači, ju, šta radi ova, jer ova opasno je neki vanzemaljac, to jest neki duh. Bože me, sačuje, čekajte, mogu da im zatvorim vrata? Ne mogu. Dobro, nebitno. Ok, znači imam kreditnu karticu, što znači da mogu da trošim. Da vidimo, da vidimo šta bi, ja možemo da kupimo nešto, girls. Ma dobro, nema veze, nema veze. Iako nisam devojka, da vidimo, ne mogu ništa da kupim. Ok, znači ovo stoji, ovo ovako bezbedno, dobro, nebitno. Ok, ne mogu ništa da, ja, oh my god. Čekajte, čekajte, vidite, imam šorcić, imam bukvalno šorcić, a ne mogu da promenim majicu, ne mogu da promenim majicu, hello. Juu, dobro, evo, sad ćemo da pitam ove da li im se sviđa moj outfit. Hey girls, do you like my outfit? Pogledaj ova u bikiniju i to Louis Vuitton, pazi, Louis Vuitton, dupe ti se vidi, brate, znači, no, why? A ti nosiš fake Louis Vuitton, yes. Yes, yes. Eto, priznala je da nosi fake Louis Vuitton, o čemu pričamo. Bože me sačuvaj, znači, eto vidite, ona kaže, meni kaže da im se ne sviđa moj outfit, a ona bukvalno nosi fake Louis Vuitton, o čemu pričamo. Bože me sačuvaj, dobro, ajde idemo dalje da vidimo. Znači, da li vam se sviđa moj novi outfit, nisam vas pitao, mislim, naravno da vam se sviđa, bože. School, joj, ajde idemo u školu da vidimo da li ima neke dece u škole, mislim, vjerovatno nema zbog pandemije, ali da vidimo, vidite, 2+2, 5. Da. Da. Evo sad ćemo dođemo u ženski WC. Znate li vi, story time. Znači ja kad sam bio, ne znam koji je razred, brate, sad ću da lupim, ne znam. Ajde, kažemo da sam bio prvi razred? Mislim da sam bio prvi razred i uglavnom nebitno. Znači ja sam se igrao sa svojom bivšom najboljom drugari. Mislim, nismo bili najbolji drugari, ali smo bili drugari. Više se ne čujemo, tako da, uglavnom, ja sam nju jurio i ona je otišla u ženski WC i ja nisam znao da postoji ženski i muški WC. Znam, čudno, ali stvarno nisam znao. I ja sam ušao u ženski WC. I svi su počeli da mi se smeju i ja sam onda plakao i da. Tako da, da, ja sam, moje prvo iskustvo u WC-u je bilo u ženskom WC-u. Znači, ušao sam prvi put u životu u ženski WC. I od tada nisam ulazio ni u jedan WC, da vam ja kažem. Znači, ni u muški, ni u ženski, ja, znači, gde god da odem, ja vam neću ići u WC. Naprimjer, ja u školi, ali iskreno, nikad nisam išao da pišem u WC. Zato što, ne znam, imam neku fobiju, tako da, naprimjer, kad mi se mnogo pišalo, ja sam čekao da dođem kući da završim, to jest da se ispišam. Znači nikad i nikad neću pišati ni u jednom javnom WC-u ili ne pojma u bioskopu da idem da pišam ili u tržnom centru. Ne. Ako mi se piše, ja ću da trpim i kad dođem kući ja ću da pišam. Uglavnom dosta sam pričao, a kako ja da izađem sad odavde? Znači ja se tu raspričao, aha evo ga, okej. Ja se raspričao kako nigde ne idem u WC osim kući i zaboravio sam gde sam. Dobro, izašli smo iz škole, da vidimo gde bi sad mogli da idemo. Znači nema nešto mnogo ljudi u ovom Brookhavenu. Mislim ima nešto, pričaju o nekim vukovima, nevam pojma. Ali baš me ne zanimaju nešto vukovi, ja sam više za mačke, ali dobro. Hej!
Hey, señorita, mademoiselle. Hey, señorita, mademoiselle. Hey, hey, hey. Alo, bre. A, mutava, mutava, zovite mentalnu ustanovu. Ova je mutava, treba joj pomoć. Ice cream, joj, mogu da kupim sladoled. Oh my god, please, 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 please. Ok, dobar dan. Joj, vidite, da vidimo što imamo. Imamo chocolate, vanilla, birthday cake, bubblegum i mint. Chip. Can I get ice cream, please? Ice cream, ice cream. Zamolila da se udavim. Evo, znači, zamolili smo ovu što radi da mi da bubblegum ice cream, ali ova je nešto mnogo mutava, pogledajte, znači, ništa ne priča. Znači, imam čak i kreditnu karticu, znači, sve imam, samo mi daj ice cream. Mutava, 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 oh my god. Okej, kako god. Ništa od mog sladoleda, zato što ne mogu da uzmem sladoled kad su ljudi koji igraju ovo mutavi. Znači, mutavo, ovdje je sve mutavo. Dobro, ajde idemo hair i nails. Ajde da uradimo nokte. Ne, neću da uradim nokte, uradit ću kosu. Ajde, radimo kosu. Jel vidite, mogu da promenim boju kose. Okej, da idemo, koju bi ja kose volio da imam? Mislim, boju kose. Ja bih volio da imam nekako tako, kao neku plavu boju, ali ne baš kao plavu. Evo, na primjer, da ova. Okej, ajde. Evo, vidite, sad se farbam da vidimo, joj, da vidimo kako ću da izgledam. Okej, ajde, farbam se. Evo ga. Oh my god, vidite kako sam lep. Okej, ajde sada da vidimo što je ovo. Wash hair. Okej, ajde. Peremo kosu. Čekaj, kom ja? A, ja perem nekom kosu. A, ne, ne, ne. Hoću da meni neko pere kosu. Ne, bitno. Okej, ne mogu ni da perem kosu. Dobro. Okej, posao. Ne, neću da budem frizer, fujčina. Dobro, da vidimo. Znači, policija. Ako neko hoću da prijavim. Dobro, sad me niko ne dira, tako da neću niko da prijavim. Ovo je prodajnica, dobro. Da vidimo da li mogu nešto da kupujem. Evo ga, naprimjer, uzet ćemo ovako. I, naprimjer, kupit ćemo Doritos. Marš, ko si ti? Šta me pratiš više? Ovo me svoje vrijeme prati, ne znam niko je. Okej, evo neki, aha, evo ga. Čekajte, sam kupio. Aha, evo, kupio sam Doritos, dobro. Sladoled, hvalim te Bože. Ako ne mogu da naručim sladoled, mogu da ga kupim ovako u prodavnici. Odlično, evo da zatvorimo. Dobro, da vidimo šta bi još mogli da kupimo. Pa nema nešto mnogo stvari ovdje. Vidite, ima pizza, sandviči, što je ovo, mlijeko. Treba mi, Coca-Cola, Coca-Cola. Ja obožavam Coca-Cola. Bukvalno, ja pre nisam volao Coca-Cola, sad obožavam Coca-Cola. Bukvalno, Coca-Cola pijem svaki Boži dan. Tako da, i da vidimo sandviče. Pa nećemo da kupimo sandviče, zato što bukvalno u našoj zemlji nam daju besplatne sandviče. Tako da, ne trebaju mi sandviče. I čokoladu moram da uzmem, brate. Okej, evo ga. Okej, ajde, ajde. To je dobro, eto, završio sam shopping. Ne znam gdje su otišle moje stvari, valjda sam ih kupio, možda i nisam, ne znam. Studio, shopping, dance studio. Ma neću da ulazim ovdje, nisam ja dancer. Dobro, mislim, ovdje ima svašta da, mislim, svašta da se radi, mislim, svadu. Pa, mislim, ima, da, ali, ono, dobro. Ali još nisam našao neke, ajde da provaljujemo nekom u kući. Ja imam onaj game pass gdje mogu da zapaljujem kuće, ali to mogu samo da radim u svojoj kući, valjda. Ajde da provamo da upadnemo nekom u kuću i da im zapalimo kuću, da vidimo. Juu, čekajte, ovo nečija kuća, šta je ovo? Funerals? What? Sahrana? Oh my god, vidite, sahrana! Oh my god, sad ćemo da napravimo sahranu. Kings Jovan? Oh my god, Jovan. Oh my god, cringe! Okupili smo se danas ovdje, dodamo počast mrtvoj duši, cringe Jovanu. Umro je zato što je bio mnogo cringe i bukvalno, ono, mnogo je cringe bio i ubio se. Ubio se tako što je pojeo mrtva govna, znači, znate, ubio je neku životinju i onda se ta životinja usrala od straha i ta životinja je umrla i on je govno od te mrtve životinje pojeo i onda je umro. Tako da, eto, pokoj dušu Jovanu cringe-u. Nadam se da više nikad nećemo da vidimo tebe, bukvalno ružan si, odletan si, smrdiš, prdiš, glup si, cringe si, tako da nadam se da više nikad nećemo imati mogućnost da tebe vidimo, ali ako te opet vidimo, ubi se opet, cringe-ovane. Eto, znači, odali smo počast meni, ja sam umro, tako da, fantastično. Dobro, kada smo to završili, sada smo ubili mene, ja sam sada nova persona, mislim, još ne znam kako sebe da nazovem, nazvaću se cringe-ovan 2. Da, ja sam sada cringe-ovan 2, tako da vidimo, ajde da upadnemo ovoj Ponči kukopakakaka. Ajde ponči pokapakakaka. Ne mogu da upadnem u kuću zato što, ajde zvonimo je, možda će da mi otvori ako je zvoni. Mislim, ne zvoni da je kući. Dobro, nebitno. Ajde da vidimo. Vidite, ovo je neki bogataš. Semamoloi 77. Bože, kako su ova imena Semamoloi. Dobro, da vidimo gde mogu njemu da upadnem. Kako, vidite, ovo mi je otvorena kuća. Mislim, otključena. Super, da vidimo. Gde je ono da mu zapalim? Evo mu da mu zapalim kuću, čekajte. On demand fire. Je, evo ga. Sada
ovo valjda treba da se zapali. Mislim, sad ne znam da li će njegova kuća da se zapali, ali znam da imam ovo. A mislim da neće da mu se zapali, zato što ovo nije moja kuća, tako da. Ali bilo bi baš cool da možemo da zapalimo tuđe kuće u Brookhaven. To bi bukvalno bilo tako cool, ali izgleda da ne možemo, možemo samo da zapalimo, mislim, našu kuću. Dobro, znači vidite, čak, znači sahranio sam sebe, bukvalno sve sam uradio. Ne znam više šta da radim. Ajde da nađemo kuću, dajte kuću. Znači ovako idemo ovde. Znači prošli put kad sam igrao Brookhaven, uzeo sam najgoru moguću kuću, zato što sam mislio da je najlepša. Tako da sada ćemo da uzmemo, ne znam koju kuću da uzmemo. Ajde na primjer, joj vidite, kako lepe kuće. Joj vidite ova kako je lepa, ajmo ovu. Wow, kako mi lepa kuća, ljudi, jao, ovo je prelepa kuća, ja bih volio da živim u ovoj kući, bukvalno prelepo, a kako sad da zatvorim vrata, moguće da se zatvore vrata ovde, ne, okej, mislim da su mi pokvarena vrata, zato što ne mogu da ih zatvorim, ali dobro, nebitno, evo vidite, ovde mogu da spalim svoju kuću, sad ću da zapalim svoju kuću, baš mi briga, da, zapali moju kuću, naravno, naravno, idemo, zapali kuću, zapali, zapali, vidite, sve se pali, a ja ću da snimam Roblox. Uvidite, znači, house fire reported at resident 11. Ok, znači, ljudi znaju da je moja kuća zapaljena, tako da valjda će neko da dođe da mi pomogne, zato što mi se zapalila kuća. Ah, evo nekog, evo nekog, oh my god, oh my god. Hey lady! My house is on fire! Eto, rekli smo ovoj gospođi koja ima pijamu jednoroga da mi je kuća zapaljena. Mislim, šta može ova gospođa da mi uradi? Ova bukvalno ne može ni sebi da pomogne. Zamislite da imate pijamu jednoroga. Mislim, o čemu pričamo? Ovo ne može ni sebi da pomogne, kamoli meni. Mutava, mutava, alo, zapalit će mi se kuća, jesi retardirana, brate, pomozi mi, ne znam, radi nešto. U, vidite, imam usisivač, ajde, mogu da usisam kuću. Evo, vidite, ja ću da usisam kuću čak i ako mi je zapaljena. I am your next neighbor. Okej, but my house is on fire, what can I do? Znači, ova mi priča da mi je komšinica, mene ne zanima ko je meni komšija, ja mrzim se od moje komšije, znači mrzim ih iz dubine duše, ali pomozi mi, pomozi. E, evo, joj, hvala, hvala. Vidite, došla je neka da mi spasi kuću, thank you, thank you. Joj, hvala ti, hvala ti, hvala ti, čekaj da kažemo šta kaže ova. Call the fire department. Pa već, evo, došli su, došli su. Da, došli su da mi spasu kuću, znači hvala gospođo, znači hvala ti, hvala ti. Ima, ima i gore, i gore, i gore ima. Joj, ko su bre ove, vidite, Madison i Madison, Madison, Madison. Znači kao kaže, ej Madison, ej Madison. Šta ima Madison? Ništa Madison, oh my god. A ono gore mi se zapaljuje, pa dobro, znači nebitno. No dobro, znači spašen mi je samo ovaj donji deo, ovde gore je šta da radim. I am next door, okej, okej, can I be your kid? Okej, znači ovaj tu nešto radi u mojej kući, nebitno, znači uživajte u mojej kući, znam moja kuća je baš fancy, sad ću da operem ruke, zato što ko zna kakve bolešćine ima ova Madison, znači neću ni da pričam. Znači oprao sam ruke, uvidite, mogu da otvorim živ, uvidite, evo mi Coca-Cola što sam kupio, oh my god, a ja sam baš mislio da te Coca-Cola nema. E, superiška, duperiška. Okej, vidi ova pala, pa sigurno pala od moje lepote, znam da sam lep. E, ajde da zapalimo malo kamin, malo da mi bude toplo, zato što hladno napolje, ljudi, mislim, danas je hladno, tako da vidite, znači ovde, ovde je i dalje zapaljeno, znači ja ću da spavam u vatri, bukvalno ja sam demon, tako da meni vatra ne smeta, zato što znate, ja sam umro, ja sam bukvalno duh, ja sam sebe sahranio, tako da ovo nisam ja, ovo je moj duh i meni bukvalno ništa ne smeta. Vidite, oh, oh my god, vidite, imam iPhone 12, oh my god, pogledajte iPhone 12, da vidimo kakve aplikacije imam, da li mogu da imam aplikacije, aha, evo ga, znači imam poruke, App Store, YouTube, Gmail, telefon, Apple Music i neke igrice. Dobro, znači imam neke fantastične aplikacije, koja je ova? Brookhaven Diner, ajde da vidimo u restoran, dodajem, pa nisam otiš u restoran, brate, pa... Strašno. Pazite, otvoren 24/7, okej. Ajde, dobar dan, ima li nekog, radi li ovde nekog ovom Brookhaven Diner? Niko ne radi. Ništa od moje hrane, zato što niko ne radi, ne mogu ništa da naručim. Au, brate moj, ajde vidimo. Food, movie, fund, dobro, to mene zanima. Grocery, tu sam bio. Policijska stanica, dobro, nemam koga da prijavim. Brookhaven Cemetery. O, da, ovde je moje mrtvo telo, samo da idem gde sam tačno. E, evo me, valjda sam, da, ovde sam ja, evo vidite. Znači, kao što vidite,
budete cringeovať, je bukvalno umro. Znači, sebe sam sa hranio, mislim, sebi sam uradio sahranu i sada sam se sahranio. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ovo je iskreno bilo zanimljivo. Mislim, nije bilo baš nešto mnogo ljudi da pričam. Uglavnom su svi mutavi. Mislim, ja sam u nekom arapskom serveru, ali kunem vam se, pogledajte. Tako da ne mogu da pričam sa Arapima, zato što ne znam arapski. Tako da to bi bilo to, ljudi. Ako ste uživali ovom videu, obavezno ga lajkujte. Ako želite još Brookhaven, Haven, kako god se kaže, igrica, to jest videa, obavezno lajkujte ovaj video. Ovo je bilo iskreno zabavno. Ok, društvo, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Moje današnje pitanje za vas je, da li želite još Brookhaven ili Haven, kako god se kaže, videa?